Ja sam samo prestao da se bavim glumom, sam bio u fazonu, to nije to. Najviše iz razloga što sam čuo da profesionalni glumci u pozorištu danas zarađuju 50-60 hiljada dinara. Glumac, znači glumac ne može da bude neko ko... Ne može da bude svako, neko ko... Mislim, opet sad, evo, ja sad opet zvuči kao da nekog prozivam, kritikujem, ali neko ko radi neki posao koji možda realno radi svaka osoba, u smislu fizikalije, šta god, ima istu platu kao neko ko se bavi glumom, a taj neki glumac je bukvalno, ima to nešto zašto je rođen. Pa naravno da nije na istoj razini, mislim, ali ti glumac je ogroman... Ali glumac isto plaćen kao on, razumiješ? Ne znam, ali to nije glumac problem, nego je problem sistem, je Tako je, sistem, mislim sad da ne ulazim u politiku, da, ti si sad hteo da preskočiš, plašao si se da neće završiti tako, nisi hteo tako da završiš. Tako je, moji roditelji su roditelji koji imaju firmu, lepo živim ceo život, i onda se nekako nisam mogu sebe da zamislim da, ne znam, imam 50-60 hiljada dinara i u fazonu sam kao okej, ne znam, kad imam 50-60 hiljada dinara, odradim nekad ulogu i možda skrpim soma i po evra mesečno. I u fazonu sam kao, okej, ne mogu sebe da... Ali kao, nekako svi smo navikli da taj Hollywood... Skrpim soma i po evra mesečno u Srbiji. Evo i to. Nije, to je istina. I što onda dođu... Ne, evra sad kao jedna osoba... Bukvalno ne možeš. Brate, evo Kirija koliko je u Beogradu. Brate, došli Rusi, brate... 700 evra, prčvarnik, neki 20 kvadrata, nemaš ni već, ideš kod komšiju da pišeš. Kakav lik. A ja se duplo skočilo, brate, još Rusi kad su došli, brate. Pogotovo sad je. Tad je bilo okej, ali... Ne, znaš što je pora, drugačije kad imaš porodicu, kad živiš nekim. Onda ti neki troškovi, te neke cifre mogu da se izbalansiraju. Ali ti kad živiš sam, malo je zajebano, razumeš? Još kad si mlad, bi da izađeš, bi da ovo, bi da ono, naših studentima je sad zajebano kad dođu. S porodicom finansirati dete, brate, sa 1000 evra. FDU je fakultet na koji ideš, ja imam dosta ljudi znam sa FDU-a i veliki pozdrav za njihovom prilikom. Oni su bukvalno od 8 do 11-12 uveče na faksu. Oni nemaju život. A dobro, oni te pripremaju za taj neki put. Ja sam to bio spreman da prihvatim i to je neki put koji ti odlučiš da prihvatiš, što je to. E sad, poenta jeste što sam ja bio u fazonu, okej, nije to moj život, jedino ako ne budem Brad Pitt ili De Niro da ja glumim za 3 miliona neku ulogu, ali sam skontao da to nije realno. A glumit treba baš dosta vremena, to ne možeš kao baš mlad, to baš mora da te usere. Pa gluma može da te ukenje tek sa 35 godina. Može, tako je, ali ja ne mogu da gatam u pasu. Kao Morgan Freeman, znate ko je Morgan Freeman? On je crnac, on je što glumi Boga u svakoj. Brate, ne znam, ljudi ne znam ko imena. Njegov je 55 godina. Da, on je postao s 55 godina poznat. Tako je, sad ja nisam mogu da gatam u pasu da živim s roditeljima do 55 godina da mi plaćaju kiriju i da ne znam. Ma možeš, realno šta? Pa da, realno šta ne.